pitanja Misketa, spomenu ja to. Miske, okej. Okay. Absolvirao je Miske, 76. meca BiH i daje mesto na dolazeću zvezdi, na dolazeću zmaju, Izet Kajrović. Rođen u Brugu, u Švajcarskoj, Grasshoppers Zürich, najveći švajcarski klub, nije to Basel, poštovani gledalci, ne bojte gledalci zadnje godine, najveći klub u Švajcarskoj, Grasshoppers, za koji igra Izet Kajrović. 4. augusta proslavio 22. rođendan, ajmo Izete, nek ti je sa srećom i u ovoj drugoj utakmici za Zmajeve. I dobrodošao među nas, dobrodošao među pravu, najbolju raju. Spahić. Višća. Završio je Pape s izmenama. Jedno je napravio Kozak. Biće ovde dobre nadoknade. Otvorilo se, otvorilo se. Izete, Izete, Izete. Klanjam ti se, Izete. 2-1. Izet Kajrović. Pa rekoh ja, dobrodošao u pravu raju. 2-1. U pravu raju dobrodošao Bosansku. Joj bombe. Šta je ba ovo bilo? Koji je ovo projektil? Alat će da izgori sve ako dobijemo. Izete, Izete. Izete! Polako! Idemo po treći! Bosna i Hercegovina vodi 2-1.